Dobrodošli u još jednu emisiju Muzička industrija u kojoj pričamo na aktualne teme iz ove oblasti, a danas imamo izuzetno zanimljivog gosta, to je Vladimir Marić, direktor Zavoda za intelektualnu svojinu, koji će naravno mnoge teme nam razjasniti, pošto Zavod je jedna specifična organizacija. Evo naravno domaćin Rodoljub Stojanović iz I Rikom Publishinga, takođe se veoma dobro razume u ovu oblast, pa evo za početak rođe moj da postavim kolega neke. Vladimir Đuri Đura. Tako Dobrodan, je. gospod Vlado. Dobar dan, Za hvala na pozivu, početak, da. evo ja bih rođi prepustio prvo pitanje, jedno lepo. Evo i ja mu prepuštam prvo pitanje. Kolika i kakva je uloga Zavoda za intelektualnu svojinu i kakav je uticaj u muzičkoj industriji danas? Zavod je značajan državni organ, to je zapravo najvažniji državni organ ako se gleda je li taj aspekt intelektualne svojine. Mi nemamo kao upravna organizacija nikakav neposredan uticaj na samu muzičku industriju, ali svakako indirektno utičemo i na sudbinu muzičke industrije, jer zavod još od 1930. godine, dakle eto, to je jedan zanimljiv podatak, izrađuje propise iz ove oblasti. Muzička industrija je jedan segment takozvanih kreativnih industrija o kojima se dosta govori, je li tako? Da samo pojasnimo i to, kreativne industrije su one koje počivaju na intelektualnoj svojini. Dakle, to su sve one industrije koje za svoj konačni proizvod imaju nekakvo dobro koje je zaštićeno kao intelektualna svojina. Evo, recimo, uzmimo IT industriju, njen proizvod je, recimo, software. Software je definisan kao autorsko delo. Oduzmite IT industriju, intelektualnu svojinu i njoj neće ostati ništa. Imamo muzičku industriju o kojoj danas pričamo, njen proizvod je muzika, to je takođe autorsko delo, zaštićeno odredbama zakona o autorskom i srodnim pravima, oduzmite intelektualnu svojinu i oduzet ćete joj sve. To su dakle Jedan samo one... malo podpitanje, da li to znači da zavod štiti na taj način intelektualna prava ovih koji prave softver? Apsolutno, da. To Aha, ćemo pojasniti to malo malo treba kasnije pojasniti. kako to konkretno izgleda, ali sam hteo nešto drugo da kažem. Te industrije neposredno zavise od pravnog sistema Republike Srbije, dakle u onom domenu koji zovemo intelektualna svojina. U zavisnosti od toga da li su tu propisi moderni, da li su dobri, da li stvarno odražavaju potrebe i interese nosilaca intelektualne svojine i naravno što je takođe jako važno, da li se do kraja dosledno i pošteno sprovode, to je nešto što neposredno utiče na muzičku industriju, na kreativne industrije u celini. Daću vam samo nekoliko podataka koje mislim da su relevantni i da pojašnjavaju stvari da ovo uopšte nije igra, da su ovo jako ozbiljne stvari. Te studije se doduše ne rade baš svake godine, poslednji podaci su oni iz 2017. godine. Mi smo u kreativnim industrijama imali 31.000 privrednih subjekata koji aktivno rade u kreativnim industrijama. 21.000 preduzetnika, oko 10.000 preduzeća i nekih 540 javnih ustanova. Više od 115.000 ljudi radi u tom domenu. Znači, kreativne industrije zapošljavaju više od 115.000 ljudi. 5%, odnosno 7,2% doprinose u stvaranju bruto domaćeg proizvoda. Da bi stvar pojasnili, to je recimo više nego isporuka električne energije, više nego osiguranje. Iz tog razloga zavod kao državni organ koji se bavi zaštitom intelektualne svojine, normalno da mora da vodi računa o održavanju tog sistema. Između ostalog i muzičke industrije o kojoj možemo posebno da razgovaramo. Samo da još nešto kažem. Kada sam spomenuo da još nešto pojasnimo, da kreativne industrije stvaraju 5% bruto domaćeg proizvoda, odnosno 7,2. Postoje kreativne industrije u užem smislu reči. To su one koje su čisto kreativne industrije, kao muzička industrija, izdavačka delatnost, IT, filmovi i tako dalje. I sa njima povezane industrije koje ne bi mogle da postoje bez kreativnih industrija. Evo zamislite, čemu bi služila industrija muzičkih instrumenata ili audio opreme kad ne bi bilo muzike? Dakle, od naših autora, stvaralaca, pa i muzičkih producenata zavisi opstanak i drugih, na kraju krajeva, industrija. To su otprilike neki podaci koji govore koliko je ovaj sistem intelektualne svojine važan i koliko je naravno iz tog razloga važna i uloga Zavoda za intelektualnu svojinu.
I da na kraju spomenem još nešto, kad se posmata samo ta celina kreativne industrije, nešto malo više, 52% od polovine, stvaraju IT industrije, nakon toga dolaze film i televizija sa nekih 12,2%, zatim izdavačka delatnost, to su knjige, časopisi i tako dalje sa 8,8%, a muzička industrija je negde 3,8% u tom ukupnom udelu. Međutim, još bih naglasio da je ovo najbrže rastuća privredna oblast u Republici Srbiji. Znate, u nekom periodu od 2014. do 2016. godine porasla je za 37%. Pri čemu je, recimo, muzička industrija najelastičnija, najveći broj zaposlenih je primljen baš u toj industriji. Meni je zanimljivo da taj podatak da muzička industrija samo 3% u odnosu na ove druge. Skoro 4. A da li to proizilazi od možda čega iz, zapravo to zavisi? Da li proizilazi možda iz jednog drugog elementa, a to je da jako puno ljudi u okviru muzičke industrije u stvari nigde nije registrovano kao pojedinac ili tako kao je subjekt koji bi ostvarivao neka određena i prava i da bi ga sistem prepoznao kao deo toga. Ja zaista nemam, a sumnjam da i jedna zemlja sad ima takvu vrstu podataka. Ono što je ključ za muzičku industriju, to je sistem kolektivnog ostvarivanja autorskog i srodnih prava. Mi smo, Zavod za intelektualnu svojinu je, dakle to pretpostavljam, znate, nadzorni organ u odnosu na naše organizacije za kolektivno ostvarivanje. Kad sam počeo da radim, imali smo dve, odnosno tri organizaciju, pri čemu je samo Sokoj zapravo aktivno radio. Sokoj, OFPS i P. Jeste, da. Sokoj, OFPS i P, sad ih ima 7. Pazite, ako se pogleda, mi praktično imamo sve naše kreativne ljude, dakle i kompozitore, tekstopisce, aranžere, interpretatore, filmske stvaraoce, sada imamo i glumce, odskoro imamo i glumačku organizaciju, zatim fotografe i tako dalje, svi su u sistemu kolektivnog ostvarivanja autorskog i srodnih prava. Mi smo godinama imali, što nije loše po sebi, neku vrstu pomoći, recimo filmskim stvaraocima, 1% i tako dalje. Međutim, decenijama se filmovi eksploatišu na televizijama, od strane kablovskih operatora i tako dalje, a niko za to nije plaćao nikakvu naknadu. Pazite, kad god po zakonu o autorskom i srodnim pravima, to je ona opšta odredba, krovna, koja govori o ekonomskim interesima autora koje taj zakon štiti, neko iskorišćava tuđe autorsko delo, dužan je da za to plati odgovarajuću naknadu. Problem je, između ostalog, nedostatak svesti, to je ono na što ste vi sada ukazali, o značaju intelektualne svojine i fundamentalnim pravima koja zakon priznaje našim stvaraocima. Mislim da se to zaista, ne mislim da glorifikujem zavod, niti ulogu Zavoda za intelektualnu svojinu, ali zaista su se stvari u tom pogledu pomerile na bolje. Jer su praktično svi sada u tom sistemu. Znate, do juče filmski stvaraoci nisu imali nikak ni dinara, dakle, od prava koja im pripadaju. A sada ipak imaju, već su dve raspodele ostvarili i taj iznos koji oni prikupljaju uopšte nije zanemarljiv. Tako da, samo da vam kažem, mi imamo centar za edukaciju i informisanje. To mislim da je isto važno i za vaše ljude i za vašu branšu. I mi posećujemo mala i srednja preduzeća, uglavnom u Republici Srbiji, preduzetnike, sve one koji se bave nekakvim biznisom, a on ima neke veze sa intelektualnom svojinom. Skoro 500 smo ih do sada posetili. Jedan fenomen se tu izdvaja. Ljudi ne razmišljaju o intelektualnoj svojini. To važi i za muzičare i ljude koji su u okviru muzičke industrije. Do momenta dok za njih po osnovu intelektualnih prava ne nastane nekakav problem. Tek tada se oni aktiviraju, čekaj sad da nešto uradim, da zaštitim svoje interese. Ili ako im je to neposredno potrebno ili neophodno da bi ostvarili neki svoj interes. Tek onda se razmišlja o intelektualnoj svojini. Ja mislim da bi u tom smislu trebalo razvijati i razvija se uloga zavoda kao jednog edukacionog organa, kao organa koji bi obrazovao naše ljude, ne samo muzičare i one koji su u muzičkoj industriji, nego uopšte, da je neophodno štititi intelektualnu svojinu. Ja bih teo da vas pitam jednu stvar, vi ste pravnik po struci, svakako je zanimljivo, recimo mene često kao kompozitora i tekstopisa pitaju zašto ja uopšte imam ta prava da tražim takve stvari kao neku naknadu sebi. Kako se uopšte definiše autorsko pravo? Ko je to u stvari dozvolio da ja to imam? To je običan svet misli da je to bez veze što intelektualni svojena se uopšte bilo kome dodeljuje. Oni smatruju da ti ljudi treba da budu srećni što uopšte pa, postoje peli, dva razloga. Pišu,
Jeste, postoje dva razloga. Prvi je da se nagradi nečiji trud, dakle nečiji stvaralački rad, talenat, tako da. Pazite, stvaralaštvo je postalo još u antičkoj Grčkoj i u praistorijsko doba je čovjek slikao, pravio neke rudimentarne melodije, tako dalje, ali ideja o potrebi da se to zaštiti, da čovjek ima nekakvu vajdu od svega toga, to je tekovina modernog doba. Znači, nekih propisa iz 17., 18., 19. i kasnije 20. veka, kad to dostiže nekakav svoj vrhunac. Ne samo u domenu autorskog prava, nego i u domenu patenata. Zapravo su, evo samo da to spomenem, Bruno Laski, jedan arhitekta i pronalazač iz 16. veka, on je izmislio jedan brod za prevoz odgovarajućeg tereta i on je bio konstruisan na jedan vrlo specifičan način. On je želeo da kaže, slušajte, ja sam ovo smislio i ne želim da nikome dozvolim da pravi ovakve brodove bez moje saglasnosti. Onda je otišao kod vladara, ovaj mu je dao tu privilegiju i to je otprilike nešto što je predstavljalo preteču patenta. Šta je bila zapravo ideja? Ne toliko da se on zaštiti, nego da vladar od taksi koje bi ovaj ubirao ima nekakvu vajdu. Hoću da kažem, ideja intelektualne svojine, prvo da kreativnog čovjeka nagradimo. Jer ako ga ne budemo nagradili, on će otići u neko drugo dvorište, kao ona biljka koju kad bacite na plodno tle, ona izraste i da nekakav plod, kad bacite na beton, ona jednostavno istruli na suncu. Mm-hmm. Ljudi traže pogodnije tle da se razvijaju, da rade, da zarađuju itd. Stoga nam je potreban sistem intelektualne svojine. Drugo, to stvaralaštvo, ja sam malo pre spomenuo, nije vetar, nije nekakva fikcija. To je vrlo konkretan novac koji se sliva u budžet Republike Srbije. Iz tog razloga je potrebno zaštititi prava intelektualne svojine, između ostalog i autorsko pravo. Vi ste pitali šta je autorsko pravo. Znači, kad neko napravi ovaj mikrofon, pa podrazumeva se da ja ne mogu da uđem u tu radnju i da iznesem taj mikrofon i od, jer ću biti tretiran kao lopov. Nema nikakvog osnovanog, niti racionalnog, niti moralnog razloga da se tretira drugačije onaj koji recimo neovlašćeno umnoži neku knjigu ili neku muziku ili nekakav film. Jer je u taj film, u tu muziku, u tu knjigu uložen intelektualni rad, vreme, novac, živci, iskustvo itd. Po mom dubokom uverenju, stepen poštovanja intelektualne svojine je civilizacijska tekovina. I u onoj meri u kojoj jedno društvo poštuje intelektualnu svojinu, mislim da je to jako dobar indikator u kojoj meri je ono civilizovano. Da, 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 to je lepo rečeno. Mislim da je to ključna stvar. Sad možemo da se malo specifičnije vratimo na temu muzičke industrije. Ona jeste manji segment, ali nama je posebno značajno da vidimo koji su problemi tu. Ja sam pre više godina bio prisutan na jednom seminaru na kome su govorili stručnjaci iz oblasti prava, ekonomije, uglavnom su bili profesori iz pravnog fakulteta, ekonomskog fakulteta, koji su prepoznavali, tada su prepoznavali samo preduzeća i preduzetnike registrovane u Agenciji za privredne registre. Ja na tom predavanju, pošto sam bio jedan od učesnika, postavio sam im pitanjem da li su svesni da se mi nalazimo u Privrednoj komori, da na 150 metara vazdušnom linijom postoji Sokoj, koji zastupa 12.000 autora, ili malo dalje postoji organizacija interpretatora, prava interpretatora, koja također još veći broj ima svojih članova, i da oni uopšte nisu bili obuhvaćeni tom studijom. Iz toga je proisteklo i ono malo pre pitanje, a mislim da je ove posljedne nesrećne dve godine pandemije su nam jako puno toga donele u smislu otvaranja očiju, da vidimo da gomila ljudi koji su bili freelanceri u stvari nisu prepoznati bili ni od strane države kao neko ko je deo određene industrije. Pazite, država je priznala prava tim ljudima. Evo sam da se još vratim, kako je ovo važno što ste postavili, šta je autorsko pravo? Znači, ono, dakle, u nekom najširem smislu reči, tu postoji dva korpusa ovlašćenja. Moralna koja štite moj stvaralački integritet, znači, ako neko ospori da sam ja autor neke pesme, ja ću da ga tužim jer povredim moje moralno pravo na to da budem priznat kao tvoje. To je ono suprotstavljanje plagijatu, pravo da objavim delo, da se suprotstavim izmenama svog dela itd. Ali drugi deo tog korpusa je ono o čemu mi uglavnom pričamo, to su ekonomski interesi autora. Zakon priznaje te interese. I on kaže autoru ovo uslovno. Možeš da ideš sam da ostvaruješ svoje pravo, recimo, na potraživanje naknade od emitovanja svog dela, ali koji autor, pevač, instrumentalista, glumac i tako dalje će individualno da ide da se
rve sa SBB-om, Telekomom, RTS-om, Pinkom da bi ostvarili. Dakle, to niko ne radi. Zato postoje organizacije za kolektivno ostvarivanje autorskog i srodnih prava. One su neka vrsta, kažem, ovo je sada jedan neformalan, jedno neformalno objašnjenje u srovom smislu reći, to su udruženja, jel tako, koja su formirana po zakonu o udruženjima, sa nekim specifičnim, ali u suštini one su neka vrsta sindikata. Ona su izmišljena iz sljedećeg razloga. Ona su nastala istorijski gledano, jer ako hoćemo da razumemo bilo koju ustanovu, bilo koju povijest, mi moramo da razumemo uzrok njenog nastanka. U Francuskoj još u 19. veku je neko shvatio da on ne može efikasno, mogu tu anegdotu da vam ispričam kasnije ako budemo imali vremena, da ne možeš efikasno sam da vidiš u kojim kafanama, restoranima neko izvodi tvoju muziku. Onda su se dogovorili, ajde da se mi organizujemo u jednu celinu, u jedno udruženje, koje će umjesto nas da vrši takve poslove. Naše je da sviramo, da komponujemo, da pevamo, ali će se neko drugi baviti administriranjem naših prava. To je suština Sokoja, OFPS-a, PIA i tako dalje. Oni su agregirali, prikupili sva imovinska prava svojih članova i nastupili prema korisnicima i rekli, slušajte, evo, po tim i tim ugovorima mi vam dajemo naš repertoar, to košta toliko i toliko, to je zapisano u tarifama, vi ste dužni da ta prava po zakonu o autorskom i srodnim pravima pribavite i da za to platite odgovarajuću naknadu. To je prvi stup tog sistema. Dakle, cena mog proizvoda, moje muzike, mog fonograma, moja interpretacija. Drugi stup je ono što nije još uvijek tema, o tome možemo posebno kasnije da pričamo, raspodela tog novca unutar organizacija. Ključni, dakle, element u svemu tome su sposobni, pošteni i posvećeni rukovodioci u organima za kolektivno ostvarivanje autorskog i srodnih prava. Od njih najviše zavisi. Zavisi i od Zavoda za intelektualnu svojinu, ali ne može zavod umjesto organizacije, umjesto direktora u tim organizacijama, da vodi politiku kuće, da se bavi svim tim tehničkim pitanjima, zato postoje te organizacije. Kad ste vi spomenuli, oni nisu evidentirani. Pa nije ni neophodno da jedan kompozitor, tekstopisac i tako dalje bude preduzetnik ili da ima svoju firmu. On ima prava koja mu zakon priznaje. On ima pravo, ne obavezu, ali pravo, i to uglavnom svi koriste, da putem odgovarajućeg ugovora sa Sokojem, moje pjesme i tako dalje, prenese to ostvarivanje tih prava na svoju organizaciju i da elegantno sačeka da ta organizacija obavi ono što je njen posao. A to je da zaključi ugovor sa korisnicima, prikupi taj novac, podeli ga svojim članovima na način koji zaista reflektuje obim iskorišćenja. Znači, poštena i dobra organizacija je ona koja mi daje onoliko koliko mi objektivno pripada. Jasno, tu postoje određena pravila koje su propisane zakonom i postoje pravila koja su na kraju krajeva dogovorena između korisnika i kolektivnih društava. Ja sam namjerno krenuo sa takvim izrazima, polostručnim ili nestručnim, da bi našem javnom mnjenju bilo malo jasnije o čemu pričamo, jer se stalno u svim medijima spominje dogovori, pregovori, razgovori o tarifama, o načinu kako, šta, raspodele itd. itd. A mislim da zavod ima ključnu ulogu u svemu tome i da je to jedna jako dobra, ajde da kažem, jako dobar alat koji pomaže svim tim učesnicima da dođu do dobrog i pravičnog rješenja. Dobro, hvala vam najlepše. Da, to je zaista dobro da ste to spomenuli, jer kad gledate čitav taj sistem, dve su ključne stvari. Jedna ključna stvar, to su tarife, i to je zapravo pitanje odnosa između autora s jedne strane i korisnika s druge strane. Pa ne, a s druge strane je pitanje... bi trebalo korisnici da se sednu sa Sokojem, recimo, i dogovore oko tarife, jer tako? A dobro, on tako se nikada radim. Neće dogovoriti, jer pa, tako? Ne, dogovaraju se. Onda neko treći rešava, ako je to... Da, pazite, imali smo mi istoriju tog slučaja, jeli? Prvo su po zakonu samo organizacije određivale koliko misle da treba, to naravno nije funkcionisalo, korisnici su se pobunili, onda je to promenjeno u zakonu, pa je uvedeno da se dogovaraju, kako vi kažete, ako se ne dogovorim da će neka komisija da to reši, to je brzo napušteno, na kraju je ostao Zavod za intelektualnu svojinu kao ta treća strana, kao arbitar koji kaže šta treba da se presudi. Međutim, ja bih samo da ukažem na jednu stvar. Mi ovdje imamo društveni mir po tom pitanju već punih 5 ili 6 godina. A to je velika stvar. Dakle, da niko ne misli da je Srbija u tom smislu gora od bilo koga. Dakle, pošto sam imao tu privilegiju da razgovaram i sa saradnicima iz drugih zemalja,
nigde taj sistem ne funkcioniše idealno. Ja se držim one latinske, na svetu nema potpune sreće, jer zaista mislim da nigde nema nešto što je idealno, uvek nešto nedostaje. Ali pošten čovek stvar gleda ipak u celini i na dugi rok. Ako gledate stvari u celini, vi ćete vidjeti da to ipak funkcioniše i da brojni ljudi od toga žive. Da li je to idealno? Pretpostavljam da nije, ali mislim tu smo da ispravljamo one stvari koje nisu savršene. Pa vi znate da je taj muzički dinar uvek bio nepopularan. Ja znam u novinama kad god sam radio i kad se povede neka tema od muzičkog dinara ili se pobuni neka frizerska radnja ili neka mala pekara ili bilo ko ko emituje muziku zbog toga što će da mu uzmu muzički dinar, on zapravo upravo ulazi u problem taj onom što ste govorili o autorskim pravima. On prosto ne veruje da ljudima treba dati taj dinar i da neko treba da plati zbog toga što sluša nečiju muziku. Da, ali ja bih samo, naglasio, prvo, pojam muzički dinar bih izbegavao, naročito mislim da vi koji dolazite iz te industrije to treba da radite, zato što on zamagljuje suštinu. Nije to muzički dinar, jer to implicira da je reč nekakvom parafiskalnom nametu, čiji rezoni nisu sasvim... Kao namet, ne, da. To je naknada koju plaćaš zato što si uzeo moje dobro. U istoj logici po kojoj onaj koji je otišao na pijacu da kupi krompir, ako bi ovo bila tezga, ja sad dam, ne znam, 80 dinara za kilogram krompira i on taj prodavac to prihvati, potpuno ista stvar kao što onaj restoran treba da plati muziku. Ili kao što neko iznajmljuje stan nekom da tu živi pa mu plati... Pa imate beskrajno mnogo primjera. To je cena koju čovjek mora da plati za ono što je uzeo. Nećete da platite naknadu. Jednostavno nemojte da držite uređaje za reprodukovanje muzike i zvučnike u svom radnom prostoru, pa nećete plaćati nikakvu naknadu. Tako je, to je jako važno pitanje. Aha. To je jako važno pitanje. Da se razjasni, jer mi smo pre više godina imali upravo nekoliko susreta koje je organizovala i Privredna komora Srbije, gde je učestvovao i Zavod za intelektualnu svojinu, gde smo upravo sa korisnicima razgovarali o svim tim problemima i svim tim temama, gde smo im prosto objasnili upravo ovo što ste vi rekli, a to je da ukoliko ne koristite muziku, vi nećete ni plaćati, niko vas ne tera da plaćate. Ali ako koristite muziku i ako ta muzika donosi dobro vašem poslu, a svakako donosi, onda ste u obavezi i da to platite kroz određenu naknadu koja je propisana kroz tarife kolektivnih društava. Tako da je to jako važan segment koji smo postigli svi zajedno. Ja bih rekao naravno da je odlučujuću ulogu imao zavod. I zavod je neko ko, i vi na čelu, jeli? Zavoda je neko ko je posljednjih, ajde da kažem, 5, 6, 7, možda i više godina aktivno učestvovao u razvoju svega toga, ne samo kroz zakonsku regulativu i poboljšanje tih odnosa, nego mi se čini i kroz te javne nastupe o kojima ste govorili i gde ste ljudima iz ostalih branši davali edukativni moment i informativni u krajnjoj liniji šta mogu, a šta ne mogu u okviru ovoga. E pa sad, u okviru cele te stvari dolazim do jednog pitanja, to je da ste vi autor jedne studije, odnosno jednog dokumenta o razvoju intelektualne svojine kod ja, nas. Pa zavod ili vi, to je strategija bila koju ste vi pisali, čini mi se da ste vi autor to, te Aha, strategije. Strategija vezana za kolektivne društva, razvoj... A to je metodologija nadzora, to je jedno, a imamo i strategiju razvoja intelektualne svojine, ali izvolite, tako konkretno je. Pitanje. Ali pa oba su dokumenta jako značajna i važna i zahvaljujući tim dokumentima čini mi se da je država prepoznala značaj, interes uopšte kreativne industrije kao takve i da je država i čak premijerka u više navrata govorila upravo o tom razvoju i svemu tome. Pa dajte možda par nekih informacija vezano i za jedan i za drugi dokument, zašto je to bilo važno doneti i zašto je to bilo važno napraviti, jer vidimo sad jednu pozitivnu opciju. Da, ja mislim da je premijerka govorila, barem ono što je do mene došlo, prvi put sam u ekspozeu jednog premijera čuo što je jako lepo i što je mene lično obradovalo, da spominje patente i intelektualnu svojinu. To je zato što kreativne industrije i što intelektualna svojina nematerijalna dobra sve više i više vrede. Ako mi samo dozvolite jedan trenutak, jednu malu digresiju da napravimo jedno poređenje. 70. godina prošlog veka, 20. veka, nematerijalna dobra su činila 17% kapitala velikih preduzeća. Šta mislite koliko je danas?
Ne znam, ja nemam. 85%. Eto, vidiš. Znači, toliko su se stvari... Pa pogledajte koje su to kompanije koje su najveće na svetu i najjače. Da. Disney, znači on dolazi iz sveta zabave, autorska prava. Microsoft, naravno. Da. Apple, IBM i tako dalje. Pa ako što i Coca-Cola sa svojim žigom od 70 milijardi dolara. Da, pazite, to su najveći igrači na svetu. Dakle, Amazon, pa svi oni žive isključivo od intelektualne svojine. Da. Vi znate za onu za taj poznat podatak da Coca-Colin žig, znači onaj prilično jednostavan, čak ne ni nešto kreativan logo Coca-Cola na crvenoj podlozi, vredi više nego kompletna infrastruktura koju oni imaju. Znači sve kad se sabere ne vredi ni blizu koliko, a to je žig, to je intelektualna svojina. Okay. E sad da se podsjetimo šta je bilo pitanje. Vezano za dva dokumenta. A da, za dva dokumenta, da. Izvinjam se. Jedan je, rekao sam, metodologija nadzora nad radom organizacije za kolektivno ostvarivanje. Zašto ono uopšte postoji? Zašto postoji nadzor? Treba reći da su organizacije u vrlo specifičnom pravnom položaju, zato što imaju takozvani pravni monopol. To nije zato što neko mnogo voli da nekome daje monopole, već zato što bez tog monopola taj sistem jednostavno ne bi mogao da funkcioniše. Takvo rješenje su vrlo često kritikovali korisnici. Srećom, to je sada prošlo. Mislim, većina ljudi je razumna i poštena, ja barem tako volim da gledam ovaj svet. Govoreći da zašto bi sada OFP, zašto bi Soko imao Soko? Međutim, ako to ne bi bilo tako, onda bi tom korisniku, tom restoranu, umjesto jednog kontrolora došlo njih 10. Pa bi ovaj rekao, ja zastupam, ne znam, Olivera Mandića, ja zastupam Bajagu, ja zastupam riblju čorbu i tako dalje. Sada je sve skoncentrisano na jedno mjesto, što zaista olakšava posao svima, i autorima i nosiocima srodnih prava s jedne strane i našim korisnicima s druge strane. To je razlog zašto postoji monopol. Zato što postoji monopol, nema konkurencije. Stoga je potrebno da država, oličena u Zavodu za intelektualnu svojinu, vrši nadzor nad radom organizacije za kolektivno ostvarenje autorskog i srodnih prava. Ja sam imao tu privilegiju da posmatram genezu tog odnosa. Ja moram da kažem, naravno da sam i ja sam dosta učio, posmatrajući ljude sa druge strane, ali verujem da su i naši saradnici u organizacijama za kolektivno ostvarivanje neki način profitirali od saradnje sa Zavodom za intelektualnu svojinu. Smatram pre svega da smo mi nadzorni organ, i ako gledate tu dimenziju, to se podrazumeva da tu postoji nekakva subordinacija, ali isto tako, s druge strane, mislim da ne treba ognjem i mačem seći i nastojati da nekakvu strogoću, jer ovo su zaista vrlo suptilne, kompleksne stvari i da ljudima s druge strane treba meri u kojoj je to moguće, ako samo postoji očigledna dobra namjera, pomoći da lakše i jednostavnije i brže ostvaruje svoje interese. Koliko smo mi zaista imali u tome zasluge, ja zaista ne znam, nikada se nisam bavio dubinski takvim pitanjem, ali mislim da nijedan čovjek, ma koliko da je pametan i vredan i dobar, ništa ne može sam. Da je ključ zapravo u dobrim saradnicima, kako u zavodu, tako i u organizacijama za kolektivno ostvarivanje. Znači, ja kad se prisjećam sad neke 2009. 10. to je zaista bilo strašno. Tad kad je nastao taj muzički dinar, pa čitava ta priča i tako da sećam se tog jednog primjera zašto bi recimo frizerski salon plaćao naknadu. A bilo je recimo istraživanje koje PPL uradio u Velikoj Britaniji, pa su pitali ljudi, znate, ako bi se radikalno promijenila muzika u tom frizerskom salonu, da li biste vi ostali verni ili ne? 82% ljudi je reklo da bi promijenili. Jednostavno, znate, ono što mene opredeljuje kad idem u grad, to nije pivo ili ćevapi, to je više manje svuda isto. Muzika je ta koja okuplja ljude sličnog intelekta, sličnog senzibiliteta, sličnih interesovanja. To je ono što mene opredeljuje. Ne mogu da odem u ambijent u kojem se pušta muzika koja meni ne prija, a sa velikim zadovoljstvom ću boraviti u ambijentu u kojem se sluša muzika koja meni prija, odnosno koja odgovaram nekom mom senzibilitetu. Ja se sjećam na jednom od ovih... koji je bio čak u Beogradu konferencija kad je bio CISAK ovde, pa ste imali jedno uvodno izlaganje tada i pričali ste upravo o toj ideji tarifa koje bi trebalo ovde da se sprovedu za kolektivna društva. Pa me to zanima na koji način vi zapravo merite te tarife koje bi trebalo platiti, jer ako ste vi poslednji koji ćete to da odredi, da li se vi onda upoređujete s nekim ljudima iz regiona, mislim ne sa ljudima nego s organizacijama
ili merilima iz regiona, ili iz Evrope, ili iz Amerike, zašto mi nemamo tarifu kao Nemci, recimo? Pa pazite, najpravičniji način određivanja visine tarife je kroz pregovore između organizacija. I mi u zavodu molimo Boga da se vi dogovorite, jer onda mi imamo manje posla. Mislite, ovi, da, da, mislim na organizacije i na korisnike. I mislim da to sada lakše ide nego što je to ranije bio slučaj. Ako se to ne desi, onda ta tarifa dođe na sto zavoda za intelektualnu svojinu. Po zakonu o autorskom i srodnim pravima, organizacija je ta koja piše, da tako kažem, cenovnik i mora da obrazloži zašto je utvrdila taj iznos tarifa. Ako je to obrazloženje razložno, prihvatljivo, i mi ćemo ga prihvatiti, ako ne, onda ćemo postaviti nekakva dodatna pitanja. Vi ste spomenuli kako je u regionu. To nije nešto, to postoji inače u našem zakonu, ali nismo mi to izmislili, to je nastalo u Francuskoj, postoji jedna odluka Evropskog suda pravde, baš to pitanje zašto su recimo u Francuskoj bile tolike tarife, u Nemačkoj je nešto drugo. Suštinski je važno sljedeće, a to je da muzika, fonogrami, interpretacije koštaju onoliko koliko zaista doprinose u poslovanju jednog privrednog subjekta. Dakle, koliko bi jedan restoran zaradio kada ne bi imao muziku i koliko zarađuje kada ima muziku, kako se to danas zove, background ili pozadinska muzika, ili kada ima živu muziku. Pazite, tu nije potrebna neka velika pamet. Da ta muzika ne znači i da ne privlači ljude da sednu za nekakav sto, izvade novac iz novčanika, plate to piće ili taj ručak, niko je ne bi ni držao. Ja sam imao priliku da boravim u Londonu pre, recimo, nekih 10 godina. Seli smo u neki restoran i posle nekog vremena, ja sam, bože, rekao, pa ovde nema muzike. Otkud to? Bilo mi je krajnje neobično, jer ovde tutni muzika iz svakog restorana. Svakog... Kaže, ne, mi ne puštamo muziku, nama je to skupo i to je to. Ja mislim da je to moralan pristup. Ako ti to nije neophodno da obavljaš svoj posao, nemoj ni da koristiš. Ali ako ti je to potrebno, onda plati u skladu sa utvrđenom tarifom. Šta je pravično? Pazite, to je mitsko pitanje, ne znam kako bih rekao. Ja hoću da kažem da pravičnost je ono što nam zdrav razum nalaže da jeste. Dakle, da se filozofski izrazim, od slučaja do slučaja. Ja mislim da te tarife treba da budu, kako se to kaže u Benskoj konvenciji, primerene, dakle da ne vređaju taštinu niti ekonomske interese naših autora i nosilaca prava intelektualne svojine, ali da s druge strane ne budu takve da devastiraju interese naših korisnika. E sad, šta je to u konkretnom slučaju? Zaista bi moralo sad da idemo od tarife do tarife, pa da onda razgovaramo oko sada. Ja sam mi nego, ključno... znači, vi u svakom slučaju uspoređujete kako je stanje i u drugim između zemljama, ostalog, pa da. Kažete, nećemo mi da budemo sad gori od... Pa dobro, tu postoji da... Ja, nećemo mi da budemo gori ni od toga. Dobro, to sad nije baš možda politički korektno. Život nije sport. Mislim, nije naše da dokazujemo da smo bolji od bilo koga drugog. Naše, mislim, kada kažem naše, mislim i na zavod i na ljude u organizacijama, da najbolje što mogu rade svoj posao. Ja to kažem i svom sinu. Mislim da možda samo pojasnimo jedan mali detalj da dodamo na sve to. Uglavnom se svodi na procentualne iznose. A tamo gde je nemoguće utvrditi ili gde određeni subjekt izbegava, postoje i takozvane minimalne tarife, koje su određene u finansijskom smislu i one su veoma izražene kod emitera, odnosno kod radiotelevizijskih stanica, koje su jedan od najvećih korisnika muzike, jer ni radio ni televizija bez muzike, mi kažemo da su gluvi, jel tako? Jeste. Tako da je, oni su zaista jedan od velikih korisnika i mislim da se u tom segmentu puno doprinelo u poslednjih godina, da su se radiotelevizijske stanice približile sa svojim stavima vezano za i kroz svoja udruženja i kroz pregovore, kroz Privrednu komoru i zavod je tu učestvovao i da u ovom trenutku nemamo tu mnogo velikih tenzija više. A nekako se čini da je ostao nepokriven segment onaj iz IT industrije gde će, koliko sam ja upoznat kroz nove zakonske odredbe i izmene i dopune postojećih zakona, biti razrešeno i to pitanje vezano za IT industriju i naplatu muzike kroz IT industriju kao takvu. Pa da li možete nešto da nam date kao ekskluzivu sada? Pa mogu, evo, pošto sam ja Lozničanin, to je Vukov kraj, što Loznica je, tu je Tršić, ja jako volim i cenim Vuka, dosta čitam o njemu i
I sećam se da sam pročitao jednu narodnu poslovicu. Znači, reč poslovica je izmislio Vuk Karadžić. To nije postojalo pre njega. U pravoj ruci i kriv kantar pravo meri. Što znači do čoveka. Jasno, znači da možemo mi kakve hoćete tehnologije da imamo, fancy, ne znam, softvere i tako dalje. Ako čovek koji to radi na kraju nije korektan, od svega toga nema ništa. Neverovatno je zaista da Spotify toliko, mislim, nije moje da u to ulazim, ali prirodno svako bi se zapitao, to su milijarde i milijarde dolara i evra profita. Koliko zaista jedan ozbiljan, osim onih najjačih, ne znam, McCartney-a, Madone i tako dalje, koliko stvarno, a ja, evo, ja imam tu pretplatu, ne čini mi se normalno da je za 6 evra da kompletan muzički svetski repertoar imam na dlanu i da koristim. To su pitanja o kojima treba razmišljati. Zaista tu treba određeni progres da se napravi, jer vremena su se promenila. Kad sam ja bio mlad, u stvari, sad se ploče opet vraćaju, koliko ja vidim, raste prodaja ploča, ali trebalo bi vratiti i studiju ko skupci tih ploča, mi za to moja generacija. Moj sin se čudi kad vidi da ja dajem pare, šta će ti, pa možda imaš sve na YouTube i tako dalje. Drugačija je nekakva kultura, ali ako se menjala kultura, neka se menjaju onda mehanizmi naplate sredstava koja pripadaju autorima. Tu ključnu ulogu moraju da igraju, ne Zavod za intelektualnu svojinu i Srbije, reč je o privatnim pravima. Pazite, ne može država preko mere da interveniše tamo gdje ona nema neki neposredan. To nije ni normalno, ni primereno. Tu ključnu ulogu treba da igraju, dakle, direktori, ljudi koji vode organizacije u pregovorima sa servisima, kao što su Spotify, YouTube, Deezer, ko već sve tu ne dolazi u opsir. Recimo, prošle godine vi imate pad ukupnih YouTube, prihoda. YouTube, on možda i najviše ljudi trenutno uzme telefon, klikne nekog izvođača na YouTube-u i onda sluša tu muziku. Samo sam htio da vam ovo kažem. To je strahovito veliko slušanje, mislim. Da. Vi imate prošle godine pad od 9,9% u prihodima kolektivnih organizacija. To je izveštaj CIZAK na svetskom nivou. Najveći pad, naravno, imate u domenu javnog izvođenja. Nije bilo koncerata zbog korone. Tako je, 45%. A prihodi od digitalnih servisa rastu 16%. Međutim, šta na kraju dana, jer to je suština, imaju autori od svega toga? Pa ako ćete i muzički producenti? Šta imaju? Malo. Pa vrlo malo ili ništa. Pa da, užas, to ja mislim da je... Dakle, jako... to je pitanje koje nameće moderno vreme. Jer ovaj sistem intelektualne svojine je fluidan, on se menja. Ali se ne menja zato što neko tamo u Briselu ili u Beogradu voli da piše propise, nema druga posla. Nego zato što se menja i tehnologija iskorišćavanja autorskih dela. Mi smo 61. godine, recimo, imali Rimsku konvenciju gde je emitovanje bilo definisano kao prenos, ne znam, signala na daljinu, kroz etar, kroz, ne mogu da setim više, satelit i još neki treći. Kasnije je došao kabel, 68. godine, pa onda internet i tako dalje. Stvari se menjaju. Iz tog razloga moraju da se menjaju i propisi i na kraju da se menjaju i ljudi koji te propise primenjuju. A šta to konkretno znači? To znači da moramo da se obrazujemo, da učimo. Onaj ko misli da može ovdje da opstane, da vodi zavod ili da se bavi intelektualnom svojinom, a da sedi tamo po strani negdje u nekoj kancelariji, to tako jednostavno ne ide. Pa ne, ovdje čak imamo sad konkretan ovaj primjer sa tom posebnom naknadom, to smo i pričali sa prethodnim gostima, da prosto nije promenjeno, kako se to kaže, lista uređaja. Od 2008. Znači još nisu ni postali Android telefoni. A kamoli ovo što se danas dešava, bukvalno 80% muzike se emituje preko telefona, to je studija urađena u svetu, znači i kod nas. Da, samo znači, da pojasnimo. Čudo je da bar mobilni nije ušao telefonu tu listu i to ja mislim da je ipak za autore i muzičare, kompozitore, pisce, izvođače veliki gubitak kroz sve ove godine kako to nije nekako država definisala. Mislim, trebalo je to da uradi. Izvod. Da nešto kažemo o ovome? Da, može. Da se nadovežemo na to. Dobro. To je uredba iz 2010. o listi uređaja koji se plaća, kako ste vi pravilno rekli, posebna naknada. Međutim, mi sada radimo na novom zakonu i mi ćemo taj izraz posebno da promenimo u pravična. Fair compensation, tako se inače zove i uporedno pravo.
treba naglasiti da je to pravična naknada. Prvo, mislim da treba objasniti čemu ona služi, da to nije nikakva opet taksa ili nešto čiji uzrok i smisao čovjek, prosječan čovjek ne može da razume. Naime, autorsko pravo ograničava, neka isključiva autorska prava onda kada je to u javnom interesu ili kada njihova eksploatacija faktički nije moguća. I onda na jednom mjestu zakon kaže, dozvoljeno je bez dozvola autora i bez plaćanja autorske naknade umnožiti tuđe autorsko djelo ako se to radi za lične nekomercijalne potrebe. Posle, dakle, određenih godina razvoja hardvera, softvera i tako dalje, postalo je lako umnožavati autorska djela. Država više nije mogla faktički to da kontroliš. Znate, postojali su oni VHS rekorderi, pa magnetofoni, snimiš pesmu. Da. Pazite, to, ajde, to ostavimo sad pitanje piraterije za malo kasnije. I onda je neko rekao, u redu, mi više faktički ne možemo to da kontrolišemo. Imate desetine hiljada mladih ljudi koji, recimo, možda u ovom trenutku šeruju muziku i tako dalje. I sada se postavilo pitanje, ok, ako mi ne možemo to faktički da kontrolišemo, kako ćemo mi da obeštetimo autore? Onda ćemo naplatiti to od onih, jer pazite, ja ako umnožim knjigu u fotokopirnici, možda to nije idealan primjer, ali i o njemu bi moglo da se diskutuje, ali evo, bar je slikovit, ja neću otići u knjižaru da je kupim i samim tim ni autor ni izdavač toga neće imati ništa. E onda je rečeno, u redu, ajde onda da onaj koji je tehnički omogućio to nekomercijalno umnožanje plati odgovarajuću naknadu. I to je nastalo negde u Nemačkoj 50. godina, kasnije se proširilo po Evropi, sada postoji već 10 godina i više, i kod nas. Dakle, to je sistem koji kaže, ako smo već dozvolili da se tuđa autorska dela bez dozvole autora i bez plaćanja autorske naknade umnožavaju, onda ćemo to na neki način da kompenzujemo, da obeštetimo autora tako što ćemo reći, naknadu, pravičnu naknadu će plaćati oni koji uvoze ili proizvode tehničke uređaje i nosače zvuka, slike i teksta, ili oni koji pružaju usluge fotokopiranja uz naknadu. To je smisao posebne naknade. Pitanje na koje uređaje se plaća, dolazimo do toga što ste vi sada rekli. Ta lista jeste zastarala, ja se tu potpuno slažem, mi smo oficijalno dali u Zavodu za intelektualnu svojinu mišljenje koji uređaj treba da se nađu na toj listi. I pozvali smo se na uporedno pravnu praksu, gde se između ostalog spominju i neki uređaj o kojima ste vi sada govorili. Ne bih ih imenovao. Jasno. Ali mi smatramo da ona zaista treba da bude modernizowana. Jer nije apsolutno u skladu sa nekim elementarnim moralom da vi kažete imate pravo na pravičnu naknadu koju ćete naplaćivati od VHS kaseta ili audio kaseta kojih nema ni u tragovima više, ni u Beogradu, niti u Srbiji. A telefon sada modern, sad u naše trenutno vreme, telefon ne samo što kopira, već i emituje. To niko nije još razmišljao, on je emiter. A dobro, ne bih se složio da je emiter, ali ja jeste na neki način uključen sve. Emitor je onaj koji vrši emitovanje, a emitovanje podrazumeva slanje elektronskih signala od emitera do konačnog prijemnika. Dakle, to su recimo televizijske i radio stanice, kablovski operatori po pravilu reemituju i tako dalje. Ne bih rekao da telefon može da emituje, telefon možda bude prijemnik, ali ajde da sad da ne zadržavamo. Mislim, pravno je komplikovano, ja mislim pa da to se reši. Pa prilično jeste, da. Nije nesavladivo, mislim sve može savladati. Ali kad se to bude rešilo, mi ćemo imati mnogo koristi od toga. Mislim, kao ljudi... To nesporno ćete imati da, mnogo koristi. Da. Mislim da je to sve u delu ovog razvoja, sve opšte intelektualne svojine kroz kreativne industrije i pomake koji se dešavaju već posljednjih 10 godina, to je osetno. I to je potpuno drugačije. Ova pandemija, malo pre ste spomenuli, je definitivno puno toga oduzela. Odnosno, mnogi umetnici su izgubili svoja radna mesta, morali su da se preorijentišu na neke drugi organizatori koncerata itd. itd. Da li znate možda podatak kakva je situacija vezana za Srbiju, za kolektivne društva u prethodnih 2 godine? Da li imate te podatke kao državni organ koji se bavi tim stvarima. U kom smislu podatke o... Pa da li koliki su gubici eventualno kod kolektivnih društava, koliko su ono slabije radili ili su dobro radili? Oni su radili bolje čak, da. Verovali ili ne, ono što smo mi dobili od dve organizacije, ne bih sada imenovao, oni su ostvarili bolje prihode. Oni su ostvarili bolje prihode, ti prihodi su povećani i od emitovanja, čini mi se i od reemitovanja,
naravno, mnogo je slabiji prihod od javnog izvođenja. Pazite, ja mogu da vam dam jedan zanimljiv primjer od aspekta zavoda. Možda nije neposredno vezana za muzičku industriju, ali, ali govori, mislim, sve to, mislim, smo mi negde zajedno, je li tako? Tako je. U jednoj u društvenoj klimi, gde koronavirus zaista je dosta toga promenio, zavod je bolje prihode ostvario, recimo, od kada je došla korona. Mi smo imali, recimo, nama konstantno raste broj prijava, samim tim i takse. Da li znate, recimo, da je zavod... Naš odnos onoga što trošimo iz budžeta, što nam naravno Republika Srbija dodeljuje kroz budžet, i onoga što zaradimo za je 1:6. Mm-hmm. Dakle, 100 dinara potrošimo, a 600 dinara vratimo u budžet. Mm-hmm. To jednostavno ne bi moglo da mi nismo vredno radili. Mislim, ko iole zna šta je nadležno zavod, kako sve to funkcioniše, da. Njemu je jasno da bez određenog, nešto što je kvantitativno proverljivo, brojivo, obrađenih prijava, taksi koje su naplaćene, ne bi moglo tako da se ne bi mogla godina tako da se završi. Ali ono što je također fenomen, nama je drastično porastao broj elektronskih prijava. Ja želim ovu priliku da iskoristim da čestitam mojim saradnicima iz IT-a i svima onima koji su u to bili uključeni. Recimo, mi smo zajedno sa ministrom financija, gospodinom Sinišom Malim, dogovorili da se smanje takse za elektronske prijave. 25% su manje takse za žigove, industrijski dizajn, čak 50% za patente. A opet prihodi su nam porasli, jer ljudi lakše podnose nešto elektronski nego da dolaziš u vreme korone, po zimi, po suncu, da bi, ne znam... Da, mislim da su sva kolektivna društva u muzičkoj industriji imala taj pristup na isti način kao i zavod, s tim što je definitivno porasto taj način iskorišćavanja, pošto su svi uglavnom od kuće emitovali, a onda su se emiteri i reemiteri i kablovski operateri potrudili da što više programa kvalitetnog daju svojim korisnicima, pa su i korisnici na taj način više platili uslugu i samim tim se novac vratio kolektivnim društvima. Međutim, ja bih se vratio na jedno pitanje koje smo imali možda na početku samom. A to je taj edukativni moment koji se tiče svih činilaca u muzičkoj industriji, koji bi možda mogao da počne od osnovnih i srednjih muzičkih škola, pa i čak akademije, jer mi smo kroz ovaj serijal muzičke industrije potencirali tu jednu kategoriju edukovanosti, generalno kroz muziku. Ja sam kao gost... domaćin priča o tome šta je kao publisher, jel? Kao publisher, pošto ja jesam, imam firmu publishing, pričao sam o tome da je zaštita, odnosno muzičko delo se svodi, publishing, zašto? Izdavačka kuća, u stvari zato što je to zaštita teksta i nota, napisanih dela. To je to. A da biste vi napisali to muzičko delo kroz note, vi morate da imate muzičku edukaciju. Tačno. Znači, ovde je negde, čini mi se, s početka 90-ih, pa kroz cele 90-te, provejavao jedan soj, ajde da kažem, ili sloj muzičara koji nisu imali nikakvu vrstu edukacije. Znači, imate jako mali broj. Mi sad pokušavamo da vratimo celu muzičku industriju i da resetujemo na prave one vrednosti kako se to svuda u svetu radi, i da kroz određene grupacije koje su u okviru Privredne komore Srbije, opet kroz kreativnu industriju formirane, dođemo do standardizacije cele muzičke industrije koja bi donela još bolji rezultat u kreativnu industriju upravo iz ovog razloga. Dobro, sjajno. Pa, to je neka od ideja koju smo pokrenuli više nas, jer ja sam pokušao da objasnim da sam i ja kao neko ko je producent, iako je vlasnik diskografske kuće i publisherske kuće, završio osnovnu muzičku školu, pa samim tim mogu da prepoznam šta je kvalitet u odnosu na to šta nije. Međutim, tu se jedno dobro objašnjenje postavlja, to je ta narodna umetnost koja proizilazi iz narodne umotvorine, odnosno iz svega toga gde vi imate jako puno kreativnih ljudi, iako su oni muzički nepismeni. Ne znaju da napišu note, ali izvođenje im je fantastično. I sad napraviti sponu između te dve stvari je dosta interesantno. A s druge strane, opet bi se vratio na pitanje moje, da li bi zavod možda učestvovao u tome da se kroz ove vidove
edukativnih elemenata osnovne, srednje škole, akademije uvede? Apsolutno bi. Apsolutno, mi smo imali svojevremeno, ko nas pozove, nas je zvala recimo američka ambasada, ja sam pre ne znam tačno da li 6 ili 7 godina išao po Srbiji, po školama, bilo je reči baš o, o pirateriji. Mogu da vam kažem da sam bio prijatno iznenađen, možda nije lepo što sam iznenađen, ko za šta sam očekivao, ali klinci su stvarno inteligentni, većina ih je vrlo razumna, razumeju kad im se na jedan normalan način sve to približi, da nije u redu prosto kopirati tuđa autorska dela, uzimati nešto što je proizvod nečijeg rada. Mi smo inače i u samoj strategiji to dosta radimo, time se dosta bavimo, nastojali da proguramo, ajde, tako kažem, ne znam neki pametni izraz u ovom trenutku, intelektualnu svojinu u škole, na fakultete, pa posle i eventualno u srednje i osnovne škole. Da se od samog početka kod dece razvija ta kultura poštovanja nečijeg kreativnog rada. Intelektualna svojina je nadogradnja, ona je onako jedna apstraktna kategorija. Ali u korenu svega moral intelektualne svojine je da pomogne kreativnom čoveku. I kad pomognete kreativnom pojedincu, vi ćete na kraju svega pomoći u suštini jednom društvu. Jer kako jedno društvo da opstaje i da se razvija ako oni najpametniji, najkreativniji ne nalaze svoju sreću u takvom društvu? On će otići negde drugde. Dakle, u tom smislu je intelektualna svojina važna. Da mi naše naučnike i naše umetnike, dakle one koji su najbolji među nama, zaštitimo. Mi pravnici smo onako pomoć u svemu tome, ali suština, to je centar svega, je taj kreativan čovjek. Ne znam sad da li je dozvoljeno se obrnu uloge da ja postavim neko pitanje. Apsolutno, da. Koliko je po vašem, mislim da je to jedan fenomen o kojem često razmišljam, kad sam ja bio tinejdžer, adolescent, pa i danas naravno jako volim muziku. Aktivno, umetnost, da. Aktivno pa, se svira, da, koliko znamo. Pa dobro. Neki od nas znaju. imam, da, 4 slušalca. Da. Ali me interesuje, nama je muzika bila deo identiteta. Dakle, to je od onog najbanalnije, koju muziku slušaš, pa ako slušaš ono što ja, onda možda mi budeš devojka, ako ne, onda neću da tražim nešto drugo. Šalim se, ali na stranu, ona je zaista bila značajan segment našeg života. Mi smo definisali svoj identitet kroz muziku i kroz ono što slušaš. Danas su se stvari meni jasno promenile, ali imam utisak, to je samo utisak, to je zapravo moje pitanje, da mladi ljudi više nemaju, ili ja barem ne vidim, taj kreativni potencijal kakvi su imali, kakav je postojao recimo 70, sredine 70-ih do negde sredine ili kraja 80-ih, pa možda i 90-ih, ne mogu sada više, nisam toliko u svemu tome. Da li vi mislite da šta bi trebalo uraditi da se ta vrsta ljubavi ponovo podstakne? Mislim, drugo je ovo pravo ekonomija, kako ćemo to štititi, ali kako motivisati mladog čoveka da ponovo počne da stvara? Pa ja mislim da je... Sam odgovor se nameće kroz sve ovo što smo mi definisali kroz ova sva pitanja i na koje ste vi dali odgovore, ali definitivno klinci danas imate jedan veliki korpus njih. Jedino što oni upravo iz tog razloga ne znaju kako da dođu, ne znaju kako da vam predstave to, taj svoj kreativni moment. Drugo, način života koji smo nekada vodili i današnji način života se potpuno promenio. Naročito posljednje 2 godine smo se otuđili jedni od drugih. Znači, ja recimo kao vlasnik diskografske kuće godinama unazad nisam dobio, u okviru pandemije sam dobio toliko ponuda za izdanje i toliko su mi poslali putem maila zahteve, skinite, downloadujte, preslušajte naš materijal i tako dalje, tako dalje. Jedino što to sve mora da se uveže u jedan sistem, jer ljudi opet kroz tu neinformisanost, a i needukovanost, oni ne znaju kako da dođu do određenih sadržaja. Zato što se podstiče ta neka vrsta odnosa između mene i ekrana. Svi ti veliki sistemi, ako znate, obinjali smo ih i Spotify, i YouTube, svi vas oni pozivaju da vi sami stavite svoju muziku gore. Zašto vas podstiču? Pa zato što to nikom ne plate na kraju. Nego sam prihod ostaje njima, od sve vaše te muzike. Ako ste vi u sistemu i znate kako da uđete u sistem diskografije, publishinga i zaštitite se, vi ćete neki novac zaraditi jer taj vaš publisher i diskograf zna kakav odnos ima sa, i šta potražuje od Spotify-a i ovoga svega.
Znači, trenutno se veliki sistemi bave pojedincem, da od pojedinca izvuku što više, a da on ni ne zna da su oni izvukli taj kreativni moment i da su ga opljačkali. Uslovno rečeno, ako ste razmišljali o tom odnosu u muzičkoj industriji. Imate jako puno se podstiče kroz, jako puno se podstiče kroz određene elemente, samo izdat, sami smo izdali, gomila grupa se pojavljuje i na kraju ništa. Neko treći je tamo, svetska sila, zaradila novac na njima, a novac uopšte nije ostao domaćoj kreativnoj industriji kao takvoj. I sad godinama već mi pokušavamo da komuniciramo s njima zašto je bolje objaviti iza najgoreg od nas, ne moram da kažem najboljeg, jer ipak ćete imati bilo kakav benefit u odnosu na sve ostalo ako sami izađete na tržište. Ili izaći sam na tržište, vi ne znate sistem. Zato što je sistem prekomplikovan. Pričam sad o ISRC kodovima, o svim elementima koji označavaju vlasnika snimka, autora itd. itd. koji oni nemaju. A to neki veliki sistemi koriste. I ti mladi bendovi su, evo, mi smo samo izdali putem, ne znam, ovog servisa ili onog servisa i sve to otišlo u vetar. Ili su zaradili $50 u maksimalnom iznosu. A vi kad ste u sistemu, potpuno drugi odnos, mi imamo sa tim istim velikim servisima i ipak se zarade neke pare. Nisu velike, ali se zarade neke pare. Ja tu vidim jedan drugi problem koji možda malo više filozofski, a ukratko ću da ga ispričam da ne bih gnjavio, ali... Recimo, Ortega i Gasset je u čujnoj studiji Pobuna masa još objasnio kako je krajem 19. veka Evropa imala negde oko 5 ili 6 miliona ljudi. I onda odjednom se desila eksplozija mase ljudi, nastalo jedno 50 ili 100 miliona ljudi za svega možda 20-30 godina. Uz tehnologiju koja je naravno tada se razvijala neverovatnom brzinom. I on je onda shvatio da je to... masa koju više ne može elita koja je uvek držala strukturu vlasti, strukture vrednosti, sve moguće strukture prava, ne može više da kontroliše tu masu. I ta masa se pobunila i sada trenutno masa zapravo vlada. I sad u ovom slučaju muzike ovde, ta masa, ja kažem, to su sada softverski programeri omogućili klincima raznim da budu fantastični kompozitor i on ukuca neki program, kupi nešto malo jači kompjuter, ukuca to, eto njemu muzike, još malo repuje preko toga, on je završio, on je već kompozitor, može svoje delo odmah da prijavi u svakoj, ali on zaista nije učio 20 godina školu kao jedan kontrabasista koji je elitnu neku školu završio, učio note, svaki dan je vežbao, mislim, možda ja prekomplikovano pričam, ali mislim da je to suštinski problem, da se ne razvaja više. Jeste rođen, tačno je rekao suštinu šta može da se uradi da bi se to popravilo. Pa ja sam pokušao da stavim onaj basic. Ali svi trojica pričamo slično. Jeste, ja mislim da je upravo i vratit ćemo se. Muzička industrija postoji svuda u svetu i nijedan muzičar, nijedan autor, nijedan kompozitor, mislim na autora teksta, ne ide bez svoje diskografske kuće, bez svoje izdavačke kuće, odnosno publishera, diskografa, menadžera, tour menadžera i tako dalje. I vi nijednog velikog izvođača iz bilo koje vrste muzike, a reći ću i sad i kako se na zapadu deli muzika, ja bar kad sam pre 20 godina otišao da učim tu školu na zapad, onda su me naučili da se katalog deli na dve kategorije. Prva kategorija je klasika i džez, a drugi je pop music. Ne postoji dalja gradacija kataloga. Da, vrlo jednostavno. Tako i kod nas isto. Kod nas isto postoji klasika i džez i postoji pop music. Sve ovo ostalo je pop music. Kome se sviđa da bude u ovoj kategoriji ili onoj kategoriji, jer mi smo ovde nekako, čini mi se, svi na Balkanu skloni tim podelama da pripadam ovoj, da li sam rocker, da li sam metala, da li sam bluzer. Evo jedna sjajna knjiga, izvinite što vas prekidam, Kako radi muzika, koju je napisao David Byrne iz Talking Heads, gde on baš objašnjava te, i gde je otprilike zaključak da čovjek može da bude kreativan. To je jedan filozof, Friedrich Nietzsche, rekao da umetnika ne čini samo ta sposobnost da stvori nešto lepo. Ja sad parafraziram, to je lepše rečeno malo, to je uvek sakaćenje, to prepričavanje, ali suština je, dakle, da umetnika ne čini ta sposobnost da stvori nešto lepo i kreativno, nego i da se izbori za svoju umetnost. A to je ovaj moment, dakle, gde ti ne samo da treba da napišeš lepu pesmu,
nego i da se predstaviš svetu i da nametneš tu svoju umetnost ako hoćete. Ja mislim, danas više, to je sad neko moje razmišljanje, prija mi malo i da se udaljim od ovog strogo kao pravnik. Znate, ta popularnost Beatlesa je u sociološkom smislu zaista bila fenomen. Uh-huh. Međutim, ja mislim da ona danas, mislim, ali ne mogu da o tome ozbiljno pričam, nije moguće da neko bude više popularan zato što ima jako mnogo izvora informacija. Da jedan mlad čovjek sada može na 100 kanala, Netflix, Spotify, Deezer, da traži neke sadržaje kojima odgovara. A tad si imao dva kanala i ko se poje na ta dva kanala, nema konkurenciju. O tome se radi. To je tačno. Međutim, evo, interesantna je cijela ova nova era koja se desila posljednjih 5 godina, razvoja interneta i svega ostalog. I sve to funkcionisalo i davali su određena objašnjenja stručnjaci svetski kako to ide. Međutim, do pojave novog albuma grupe ABBA, koja je u roku od 7 dana što bih rekli klinci, razvalila prodaju. I gdje su, čini mi se, svi ostali zbunjeni. Da. Posle 7 dana od kad se ABBA pojavila, pojavio novi album pevačice Adele, koja je još više prodata nego ABBA. I potpuno su svi zbunjeni. I ja mislim da u narednih 6 mjeseci će muzička industrija da doživi nove analize, nove statistike i da gledaju u kom će pravcu da idu. Jer po mom mišljenju, hiperprodukcija koja se desila zadnjih 20 godina nije donela onaj kvalitet, nije ostalo ono, jer se taj kvalitet utopio u sve to što je hiperprodukcija napravila. Zato što su mass mediji dali svima isti znači potencijal, odnosno dali su im isti push i došli su dotle da samo određeni stručnjaci kapiraju šta je dobro, šta nije dobro. I mislim da je posljednja, čini mi se, dodela nagrada u Americi koja je bila prošle godine, Grammy. Pokazala, ne Grammy, pričamo o ulasku u Hall of Fame, okay. Rock and Roll Hall of Fame, koga su sve izabrali, koga su sve stavili da bude sada u svemu tome. Znači, sve one muzike koje su ranije... Jeste vi ušte? Kulirali. Teško. A, da li ste videli nominacije za 2020? Niste. Vrlo interesantna stvar. Dobro, pošto smo se približili kraju, gospodine Mariću, hvala vam puno. Nismo stigli da pitamo, samo pošto pomenuo je Marić, da se radi na tom zakonu, kada će taj zakon famozni zapravo biti gotov? Radimo dosta. Zavisi dosta, jeste, on će stvoriti neke bolje uslove za naše autore, ali da kažem još jedno, moj zemljak u pravoj ruci i kriv kantar pravo meri do ljudi, ako mi budemo pošteno provodili to. Vi ste zadovoljni svakako kako rade ove 3 organizacije kojima ste... Ja sam zadovoljan svim organizacijama. Ja mislim da ništa nije na ovom svetu idealno, uvek ima problema, ali ja kažem, ljude treba posmatrati u celini i na duži rok. Ne mogu od danas do sutra kažem ti ne valjaš, ti valjaš, ti valjaš. Ne, a treba gledati, mislim, koliko je, kako neko radi 10 godina, pa reći. Mislim, super, evo za kraj još nešto ko ćete... Koji mi je omiljeni album? Možda i to nije loše, nije to možda loše. Remain in light, da. Evo, super. Poštovani gledalci, naš i vaš gost večeras bio je gospodin Vladimir Majić, moj kolega Vladimir Đuri-Đura i moja malenkost. Zahvaljujem se na pažnji, prijatno. Hvala puno. I doviđenja. Prijatno. Hvala vam na pozivu.